mentalni. Nemoj da padneš, Jusufe. A? Nemoj da padneš. Nemoj. Da pokažemo Zoliki kako si vredan čistiš sneg. Da, snimamo si, aha. Za vreme. Ovi stavi viće najbolji. Cigla? Zašto? Između? Zato što su između. Tu imaš grijanje, nemaš hladno da ti gubi. Gubi se odavde, a malo i otuda ono što se gubi. A i cigla je? Pa i cigla. Stavimo izolaciju. Ja kako da vidim da ima izolaciju. Robatije.